predsjednik Aleksandar Vučić pozvao Srbe sa Kosova na sastanak u nedelju u Beogradu. Nema napretka u dijalogu Beograda i Prištine u Briselu. Kurti sve odbija, prenose mediji. Da li su pregovori propali? Šta se dešavalo iza zatvorenih vrata? O tome i nekim drugim temama o kojima pišu današnje novine u prelistavanju štampe razgovaramo sa Stefanom Surlićem sa Fakulteta političkih nauka i Zoricom Vorgučić, novinarkom i urednicom radiotelevizije KIM. Veliki pozdrav za koleginicu, poštovanje i Stefane. Za Stefana. Još jedan politik, kad god dođe politikolog, imamo li koleginice. Zorice, da li se vidimo? Čujemo se. Dobro jutro. Dobro jutro. Pošto ste dama, da krenemo od vas. Kako je doživljeno ovo što se dešavalo dva dana u Briselu na Kosovu? Iz prve ruke. Trojka, gledaj. Dvojka. Pa, uobičajeno. Mislim da narod na Kosovu, pogotovo iz srpske zajednice, je navikao da čuje ovakve vesti iz Brisela, da nema napretka u dijalogu između Beograda i Prištine, tako da to nije nikakva novost. Međutim, ono što je svima bilo važno da čuju ovih dana jeste da će se te tenzije koje su stvorene smiriti i da tog 1. septembra na severu Kosova neće doći ni do kakvih sukoba i da će to proteći dobro. A vi ste ovo što se desilo u Briselu tako razumeli da će pasti tenzije? Pa ja se nadam da će tenzije pasti, u ostalom to smo mogli da čujemo i od, takve očekivanja smo zapravo mogli da čujemo i od Josepa Borelja, ali prethodnog dana i od šefa NATO-a Jensa Stoltenberga, koji je jasno rekao da ukoliko se tenzije ne smire i ako dođe do eskalacije situacije, da će fore reagovati. Da vas pitamo, videli smo neku vest da se pojavili neki grafiti u Kosovskoj Mitrovici koji kažu čekamo do, ili šta već piše tamo, kažite nam vi. Tako je. Pa juče ujutru su se pojavili ti grafiti na nekoliko mesta u Kosovskoj Mitrovici. Pa ne znam, ja to doživljavam kao nastavak te tenzije. Ne zna se ko je utisnuo te grafite, policija nema nikakvo saopštenje koliko znam, ali se pretpostavlja da su to nekakve grupe koje žele da se suprotstave ovoj odluci vlade Kosova. A šta piše ovaj na tim grafitima tačno? Pa piše nešto, čekamo vas. Samo da proverim. Sad nisam... Samo proverite, imamo vremena. Nisam očekivala ovo. U svakom slučaju piše Severna garda. Neka Severna garda, ja prvi put čujem za tu Severnu gardu. I piše, ne brinite, tu smo, Severna brigada, pardon. I čekamo vas. Dobro, za sada vam hvala. Ostanite na vezi do kraja emisije. Je tako? Da. Izvoli, hteo si da pitaš gospodina politikologa. Izvoli, evo ja sam... Ajde, pitaj svog kolegu. Ajde, pitaj. Primetili ste da ono što mi je prvi utisak, malo pre kad sam gledao u vestima, hladna atmosfera na pregovorima, nisu se... Nema rukovanja više Kurti Vučić. Da, mislim da nije ni došlo. Ni u ranijim fazama dijaloga nije bilo rukovanja između Kurti i Vučića. Svakako svedočimo jednoj fazi dijaloga koja, tako kažem, hladi odnose Beograda i Prištine i za razliku od nekih ranih susreta, sećam se vrlo srdačnog susreta Vučića i Hotija, na primer, čak su i razmenili par reči na srpskom, u ovom slučaju mi vidimo da zapravo postoji jedan zid nepoverenja između dve strane i da, kao što smo i očekivali, u Briselu se ništa bar do sada nije desilo. Očekuje se da će međunarodni akteri u nekom fotofinišu napraviti ključan pritisak, da li će
do toga doći, do 1. septembra vidjet ćemo stvari. Znate što mi je... Čak se i Vučićeve izjave koja je onako prilično diplomatska da zaključiti da možda ipak se desi nešto, neki kompromis, neki dogovor i tako dalje. Ako sam ga ja dobro razumeo, Milorade, ti nisi tako. Jel ti nisi tako? Ne, ne, razumeo sam, ali čisto sumnju da će se to dovoditi. Mi zovemo goste da oni iznose svoje mišljenje. Dobro, mislim, pitaš me za me, za za, ne, a, izvini, za Vučićevo, za, izvini, da je Vučićeva izvini. Malo slojevita izjava. Ono odgovori, da. Pa, svakako jeste on to pomenuo kao da ipak postoji neki prostor mali za kompromis. Mislim, suština i dijaloga jeste da se veruje u kompromis, jer šta jeste alternativa dijalogu? Ovo što ste i malo prepročitali u naslovnim stranama, samo rat. Mislim da je to jako pogubno za naše društvo da konstantno imamo naslovnice u kojima se pominje rat, sukob, jer to unosi nemir, a pogotovo za Srbe na Kosovu, osjećaj trajne nestabilnosti, produžetak agonije. Ako nema stvarnog rata, postoji psihološki rat koji utiče na normalnost njihovog života, a poenta dijaloga jeste upravo normalizacija odnosa. Tako da zapravo dijalog gubi svoju svrhu ukoliko mi konstantno govorimo da kod svake krize ili svakog nerazumevanja ili odsustva dogovora odmah imamo kao opciju alternativu otvoreni sukob između Srba i Albanaca. Da li ti naslovi pozivi na rat utiču i na tu krizu dalje? Pa, s jedne strane obesmišljavaju zato što zapravo kad god je bio neki nesporazum između Beograda i Prištine, mi smo na naslovnim stranama mogli da pročitamo sutra počinje rat, Albanci se spremaju za rat. To zvuči malo podsjeća na onu priču Vuk. Tako da zaista kada dođe do neke kritične situacije, ukoliko nadam se da neće doći, onda će se postaviti pitanje da li je trebalo pravovremeno reagovati, zbog čega neki nisu očekivali eskalaciju na terenu, upravo zbog konstantno ponavljanja već 10 godina da je sukob na pomolu i kada nije bio. Pitamo koleginicu Zoricu. Pošto se na Kosovu čitaju beogradska štampa, kako vi doživljavate ove naslove, vi Srbi sa severa Kosova? Kurti traži... Da kažem da ja nisam sa severa Kosova, već sa centralnog Kosova iz Gračanice, ali svakako i mene koje živim ovde, a i Srbe na severu uznemiravaju ovakvi naslovi. Verujte, dok ste čitali, to meni je pripala muka, jer konstantne tenzije i pisanja tih portala, zapravo tabloida, da će se desiti nekakav rat, zaista utiče na psihu ljudi koji žive ovde i izaziva strah. Da, ali da li ste svesni da su ovi naslovi u medijima koje više ili manje ili u potpunosti ipak kontroliše, ajde da kažem, beogradska vlada? Evo, na primjer, Srpski Telegram, počinje rat na Kosovu. Da, nije to opoziciona štampa, ajde da kažemo, to je ona što se naziva narodski... Da, u tom smislu... Da, svesna sam toga i... Ali ono što zapravo što me raduje, što se ispostavilo da ti naslovi vrlo često su bili demantovani, odnosno da do rata nije bilo. Da rata nije bilo, mislim, i u prethodnim periodima su tabloidi najavljivali ratove i državne udare, pa se to nije dogodilo, tako da se nadam da i ovoga puta, da su i ovoga puta pogrešili. Može jedno pitanje, koleginice Zorice, mene interesuje kako vi, znači mediji dole u Kosovskoj Mitrovici, Gračanici i tako dalje, kako vi izveštavate o ovim razgovorima? Pošto mi nemamo uvida u to. Izvolite. Pa možete da posetite naše web sajtove i da vidite kako izveštavamo.
trudimo se da prenesemo ono što su zvaničnici rekli. Međutim, mi juče, nažalost, nismo čuli mišljenje ni Aljbina Kurtija, ni predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, to je bilo nešto kratko. Iz vlade Kosova je stiglo saopštenje nakon tih sastanaka, vrlo šturo, i ne zna se o čemu su oni tačno razgovarali i kakva je situacija bila u sali. Što se ostalih dešavanja na severu Kosova tiče, trudimo se da informišemo onako kako zaista jeste, da prenesemo prave informacije i da prenesemo brigu ljudi koji žive na severu Kosova, jer njima je zaista previše i barikada i sirena i tenzija, godinama žive tako u neizvestnosti šta će se desiti. A s druge strane, vi na centralnom Kosovu, u Gračanici, u Štrpcu, u Kosovskom Pomoravlju, svi, pretpostavljam, imate kosovska dokumenta, vozite kola sa kosovskim RKS tablicama, jer prosto ne bi... Tako je, već 10 godina je situacija takva. Mi smo, da kažem, bili primorani da to uradimo, jer živimo južno od Ibra i nismo imali, da kažem, te povlastice koje je do sada imao sever Kosova. Ovde je nemoguće voziti automobil sa PR ili GL tablicama, već donedavno su ljudi imali KS tablice, one neutralne, sada su to uglavnom RKS tablice ili registarske oznake gradova u Srbiji, odnosno automobili se voze na ovlašćenja, ili veliki broj Srba koji ovde živi je registrovan i u gradovima Srbije, odnosno ima boravište u nekom od gradova u Republici Srbije. Ali u južno od Ibra se ne može voziti auto na kome je KM izdata u Srbiji, ili Uroševac izdat u Srbiji, ili Priština izdata u Srbiji, ili Peć. Ne, i to već 10 godina tako. Hvala vam. Da pitamo kolegu politikologa. Borelje je rekao da su najvažnije, što sam primetio... Rekao je, nije dobro, nije se postigo... Pa čekaj da postavim pitanje. Otkud znaš šta ću da kažem? To čovjek neverovatno. Čitam ti misli. Ja nisam ni počeo pitanje, on već misli. Ajde, dobro, izvinjavam se. Znači, Borelje... Pa izvinjavam se. Borelje je rekao da su dve najvažnije teme, pomenuo je tablice i pomenuo je ovu zamenu ličnih dokumenta. Jeste primetili da se nigde niko nije pomenuo ZSO? Šta je sa zajednicom srpskih opština? To je bila kao ideja, da će zapravo biti prihvaćene i tablice i lične karte, odnosno da će se naći neko rešenje koje je prihvatljivo za srpsku stranu, ali da Priština se obaveže da će početi sa primenom zajednice srpskih opština, što je i obaveza koja proističe iz Briselskog sporazuma. Međutim, ništa, ni reči o tome. Što govori da... Kako to vidite? Da su, u stvari, po onome što smo mogli da vidimo, sam susret i kako su za zapravo seli za sto, da su i Kurti i Vučić eliminisali, ne za sto kao tako, ali da su došli sa jasnim zahtevima i da ne žele da popuste, i da je Kurti, pošto je on već sebe napravio robom ranijih izjava da za sto ne dolazi u obzir, da je to protivustavna kategorija i tako dalje, očekivalo se da on lično neće prihvatiti ili inicirati bilo kakvu temu zajednice srpskih opština. To možemo očekivati samo od međunarodnih predstavnika i verujem, ako je to bila tema, da je onda predsjednik Vučić zapravo se obraćao međunarodnim akterima, jer mislim da Kurti nije adresa za ZSO. Da, pa Milorade, nije to rečeno na konferenciji za štampu, ali to ne znači da o tome nisu pričali i da neće pričati. Da, ali ni na konferenciji za štampu, ni nigde, znaš, ni u ovim zvaničnim, što kažu novinari, uvek saznaju nešto više. Stepane, da li je moguće ovakva logika Prištine ili taktika? Reciprocitet oko tablica i dozvola, znači na delu Kosova samo iz nekog razloga moguće je voziti kola sa tablicama koje su izdate u Srbiji, na severu, i ovi dokumenti, mi njima ne priznajemo ličnu kartu, pa im dajemo neki papir da prođu kroz Srbiju.
E sad, to je kao od 2011. potpisano. I sada Kurti rešio da uvede reciprocitet. Ili vi ukinite to, ili ćemo i mi to isto da radimo. A zajednica srpskih opština je potpisana 13. i još jedan po 15. u Briselskom sporazumu. Da li je moguće da se pregovara o paketu, da se, ajde kažem, nađe neko rešenje, ili mi njima priznajemo tablice i lične karte, kao što to rade države koje ne priznaju kosovsku državu, Grčka, Rumunija, svako sa RKS tablicama možda uđe u Grčku bez ikakvih problema i sa kosovskom ličnom kartom ili pasošem, a da za uzvrat počnu pregovori o zajednici opštine sa srpskom većinom, jer na tome, koliko sam hvatio, insistira i Amerika i Borelj. Da, pa mislim da je moguće zato što su tablice i lične karte napumpana priča, potpuno nebitna u odnosu na zaista egzistencijalne probleme Srba na Kosovu. Kurtiju to odgovara zato što on simbolički hoće da predstavi da on eliminiše svaki simbol i element države Srbije na Kosovu, i to je njemu potrebno za unutar političku potrebu, ali da li zaista vlada u Prištini i bilo ko građanina na Kosovu interesuje kakve se tablice voze na severu Kosova? Mislim, to nije nikakva tema, ni egzistencijalna, mislim, nije ni politička na kraju krajeva, nego je namerno fabrikovana da bi se zapravo sa tom temom lakše trgovalo, i mislim da je potpuno realan scenario da zajednica srpskih opština krene tek nakon svih ovih njegovih predizbornih obećanja da će on sprovesti reciprocitet. S tim što nekako ipak mislim da je loš tajming odabran ili pristup, zato što je srpska strana pokazala da je spremna za mnogo veće kompromise od tablice ličnih karata. Po pitanju, na primjer, elektrodistribucije, elektromreže, koja je potpuno integrisana, znači sever je integrisan u kosovski sistem. I sada, kao, onda nisu dozvoljeni izbori i referendum da se održe na Kosovu, bez ikakvog opravdanja, uz čak i pritisak međunarodnih aktera da se to desi, nije se desilo. Znači, Kurti je imao niz nekih akcija koje su zaista bili predstavljeni neprijateljski. Jer čudno je da s jedne strane Srbi trpe sistemsku diskriminaciju u smislu preko 40.000 slučajeva uzurpirane imovine, ništa se o tome ne govori. Slučaj kulturne baštine, ipak simbolički, znači nevraćanje... Nepoštovanje odluke Ustavnog suda i nevraćanje imovine manastiru Dečani. Pravo na upotrebu jezika, stalno opravdavanje, znači zbog kašenja i sudskih procesa i svega ostalog, nemamo dovoljno prevodioca. To su sve činjenice koje svedoče da se krše ljudska prava Srbima na Kosovu, i kako oni mogu uopšte da se integrišu u kosovski sistem kada im se na raznim mestima zapravo stvaraju blokade. I onda se javi Kurti koji zanemaruje sve te životne probleme i kaže, ali da mi prvo rešimo vama vaše tablice. I naravno da to izaziva revolt, pa čekaj, da li je to zaista problem, ali svakako da verujem da je na kraju ta kalkulacija kod Albina Kurtija, hajde da pričamo i o zajednici srpskih opština, ali prvo da rešimo ovo što se tiče takozvanog reciprociteta. Koleginice Zorice, mogu ja jedno pitanje sad? Možeš. Prenosi tih tebe. Da bude, da, da. Dobro, interesuje me kako gledate na predstojeće razgovore, nove razgovore predsjednika Vučića u nedelju u 11 časova sa Srbima sa Kosova i Metohije. Mislim da je gospodin Petković najavio da će to biti jedno od najvažnijih obraćanja. Pa dobro, mislim, ja očekujem da će predsjednik Srbije Aleksandar Vučić da izvesti predstavnike Srpske liste i gradonačelnike, koliko vidim i direktore zdravstvenih ustanova na Kosovu, o tome šta su oni razgovarali u Briselu, i pretpostavljam da će ih izvestiti šta će se dešavati, odnosno šta je Kurti rekao vezano za tablice i za lična dokumenta. Dobro, pa mi znamo da je svako obraćanje predsjednika Vučića važno.
ili možda najvažnije. Nego da pitamo Zoricu. Ali ovo najavljuju baš kao, kaže loše vesti. Pre toga će se obratiti javnosti, ako sam dobro razumio. Ja se ne sjećam kada je predsjednik Srbije preneo neke dobre vesti po povratku iz Brisela. Da, ali pre toga, pre nego što bude razgovarao sa Srbima sa Kosova, delegacijom, mislim da će se obratiti javnosti Srbije. Drugo, hoću da vas pitam, Zorice, o ovome što je Stefan govorio o životnim problemima. Vi koji živite na centralnom Kosovu imate kontakta mnogo više sa Albancima ili živite među njima za razliku Srba sa severa. Da li Albanci stvarno brinu o tome šta se dešava, koja tablica je legalna na severu Kosova u situaciji kada počinju restrikcije struje, kada se, kako da kažem, ekonomska situacija na Kosovu prilično ljulja, kao što se ljuljaju u celoj Evropi. Kad pričate, jel oni misle da je to najvažnije, koje su tablice i zajednica opština sa srpskom većinom, ili da li će biti struje, hrane i ogreva? Pa iskreno, više ih zanima situacija sa strujom nego šta se dešava sa Srbima. Oni, njih zapravo Srbi ne zanimaju previše i to se pokazalo svih ovih godina. Nakon rata oni žive svoj život, mi neki svoj. U enklavama ovde jeste da je sever važan za kosovske Albance, jer on, ispostavilo se, nije potpuno integrisan u kosovski sistem, ali ono što ih sada trenutno najviše boli i što zameraju aktuelnoj vladi jeste ova energetska kriza. Posebno je bolno što se ta isključenja struje dešavaju u sred leta, brinu ih i poskupljenja osnovnih životnih namirnica i struje, goriva, ali je najveća bojazan šta će se dešavati sa električnom energijom tokom zime. Iz kosovske vlade je već poručeno da nas čeka teška zima, tako da mislim da je to trenutno najveća preokupacija kosovskih Albanaca. A kažite mi još samo, je li jača opozicija Kurtiju? On je suvereno pobedio na izborima, čak mu ni Srpska lista kao prethodnim premijerima nije bila potrebna za skupštinsku većinu. Šta se dešava sa tih 5-6 poslanika koji izgleda ga kritikuju ili hoće da ga napuste i tako dalje? Pa, opozicija konstantno kritikuje Kurtija, kako zbog dijaloga sa Srbijom, tako i zbog nekih unutrašnjih političkih dešavanja, pa i oko ove situacije sa strujom. Ramuš Haradina je više puta tražio ostavku Aljbina Kurtija, međutim mislim da Kurti i dalje ima veliko poverenje, da uživa veliko poverenje na Kosovu. Tačno da ono nije u tolikoj meri kao što je bilo u vreme izborne kampanje, ali svakako je Kurti i dalje čvrst na poziciji na kojoj jeste. Pa, ali rezultati nedavnih lokalnih izbora to ne pokazuju. Pogubio je trećinu glasova. Tako je, ali bez obzira na to, mislim da i dalje uživa veliku podršku. Možda upravo zbog takvog odnosa prema Srbiji, i prema severu Kosova. Da se zadržimo na ovoj temi, Zorane, kolega Surliću, da li je bilo po vama ovih razgovora o energetskim problemima i u Briselu? Ne, ovo je vezano isključivo sad za kosovski sistem. Zaista je bilo frapantno pročitati u istom danu dve vesti kako kosovska vlada izdvaja milione u novu policijsku opremu, a istovremeno najavljuje restrikcije struje po 2 sata za sve građane koji žive na Kosovu, što zaista govori o jednoj, mislim, šizofrenoj politici u vreme krize, da se napumpavaju tenzije i da se preti nekom eskalacijom sukoba na severu, kako će se eto ta odluka 1. septembra primeniti, ako je potrebno, i na silu. Mislim da to kupovanje nekog političkog benefita koji
kratkoročno možda će se odraziti na podršku Albinu Kurtiju, ali dugoročno, kada se podvuče crta, mislim da i Albanci, bez obzira na svu ovu etničku, etnonacionalnu retoriku, ekstremnu retoriku Albina Kurtija, će ga pitati, dobro, kakav je naš životni standard, da li imamo struju, jer ovo je posle deceniju i više da se Kosovo suočava sa restrikcijama, ponovo restrikcijama struje, što govori o pogrešnoj politici vlade. Jer se plašite na neki način, izvini Zoki, 1. septembra ovo, kad ističe rok? Ja se nadam da će neka vrsta kompromisa doći. I to doći. I da, jer, nažalost, ovo je suviše, kao što sam rekao, mala tema, a opet sa potencijalom da izazove velike sukobe i da zapravo poništi celokupan briselski dijalog i da nas vrati na onu situaciju. Mislim, postoje i takve najave da može da se zapravo čitav proces vrati na onu situaciju iz 2011. kada smo isto imali barikade, kada zapravo zbog kojih i otpočeo dijalog, odnosno pregovori u Briselu. Kao da neko to priželjkuje. Na primjer, šta znači to Severna brigada, dođite, čekamo vas i tako dalje? Ja to prvi put čujem, to sam pročitao u medijima, ali očigledno da postoje neke snage koje kažu na Severu Kosova, koje su u stanju da u roku od 10 minuta dignu barikadu. Dignu barikadu i kažu mi nećemo sada prihvatiti ovu odluku Prištine. A većina međunarodne javnosti, pa i verovatno u Srbiji, misli da te strukture kontroliše vlast u Beogradu. Da li postoji šansa da te strukture kontroliše neko drugi? E, to je sad forenzičko i kriminalističko pitanje. Da li postoji šansa? Znači, odgovor možda bude ne postoji sigurno i kontroliše samo Beograd, ili postoji šansa da ih kontroliše možda i neko drugi. Možda. Nije težak odgovor, jedan od ova dva. Ne, naravno, ali to ja bih sad ušao, pošto nemam nikakvu informaciju o tome, u neku teoriju zavere, svakako da ne bi trebalo isključiti mogućnost da je neko drugi upravlja, ali uvek kada je reč o Kosovu, uvek je tu prisutna treća strana koja koristi čak i ovo oko pitanja tablice. Ja ne verujem da Albin Kurti krenuo u čitavu ovu kampanju sa šalterima, sa videoklipovima i svim ostalim, da nema bar neku podršku treće strane. Isto tako, što se tiče severa Kosova, mislim da i geopolitički kontekst utiče da se javljaju neki novi elementi koji naravno vide interes da podrže sukob i eskalaciju, zapravo sukoba na severu Kosova, tako da po svaku cenu treba izbeći bilo kakvu vrstu konfrontacije, ne bi trebalo da tablice i status ličnih karata posluži nekome za mnogo veće igre, a da zapravo na kraju ko ispašta, Srbi na Kosovu i da se Srbi i Albanci ponovo direktno konfrontiraju. Srbi na severu još uvek ne plaćaju struju, ako sam dobro razumeo, pre neki dan je vlada Kosova odvojila 40 miliona evra da uplati za tu struju vlasniku Elektroprivrede Kosova, to je neka turska firma. Da. Ali to je zapravo u poslednje dve godine da kosovska vlada plaća, zato što se kosovski energetski sistem odvojio. Do tada zapravo energetski sistem Srbije pokrivao tu struju i tek kada je zapravo došlo na naplatu kosovskoj vladi, oni su to izneli kao problem. Zorice, da li vi plaćate struju u Gračanici? Apsolutno. Od 2000-te u svim sredinama izuzev severa Kosova struja se plaća, međutim ono što je zanimljivo je da kosovski Albanci, evo nedavno je naša televizija radila anketu u Prištini i mi smo čuli od građana Prištine vrlo oštre reči upućene Srbima i optužbe da čitava srpska zajednica na Kosovu ne plaća struju. Dakle, nažalost, do njih takve informacije stižu, ali ono što jeste istina je da Srbi u svim delovima Kosova, izuzev severa, plaćaju struju. Hvala vam na gostovanju. Stefane, kratko. Imamo li za još jedno? Jel će pasti Abazović i ova vlada danas ili ne?
Ja se nadam da neće pasti, da ćemo imati interesantnu uvertiru, ali sve su najave i opozicije, ali do jučerašnje vlasti DPS-a da su ujedinjeni u stavu da ova vlada treba da završi mandat. Tako da... Zato što sad imamo dve inicijative, ako sam dobro razumeo, ovu DPS-ovu povodom temeljnog ugovora su rekli da će obarati vladu ako se potpiše, ali i ove što su opozicija, Demokrate i DF, i oni hoće da obore vladu. Da obore vladu, da. Ali Mandić je izjavio juče da postoji prostor za kompromise. Kao što je i Pavićević najavio neka četiri scenarija. To ćemo odeći imati. Vlada Srbije nova. Saznat ćemo mandatara, Vučić je obećao kad se vrati iz Brisela. Pa ćemo onda valjda saznati i vladu kad mandatar razmisli koga da zadrži, koga da promeni. Ne pitam za kadrovska rešenja. O politici, hoće li biti to politika kontinuiteta ili će biti nekih bolnih odluka? Da, mislim da će biti politika kontinuiteta, da će možda biti neke personalne promene, ali suštinski da ova vlada ide u istom smeru. Gospodine Suliću, i vama hvala na... Imamo li još malo vremena? Da, imamo, jer gledaš ti na sat. Pa nemam sat, ti si sat. Misliš da nećemo da ni makar simbolične sankcije uvesti Rusiji, iako se to očekuje od nove vlade. Kako to voliš da pitaš, to je nevjerojatno. Pa pitam, zato... Makar simbolične, znači makar neke. Pa ne kao Orban. On je uveo sve, sem patrijarha ruskog nije ostavio na sankcije. Okej, razumio sam. U ovom trenutku ja ne vidim da će vlada Srbije uvoditi sankcije Rusiji. Tek ukoliko zaista dođe do nekog prelomnog trenutka i pritiska od strane Evropljana i Amerikana da više ne može da se vodi takva vrsta politike i da se to odražava direktno i na ekonomiju Srbije, da će onda možda vlada Srbije imati tu dilemu, preseći će nam sve kanale podrške, pre svega finansijske, moramo nešto da odreagujemo. Do tada, ukoliko ne dođe do neke direktne međunarodne pretnje i ucene, ako mogu tako reći, mislim da vlada Srbije neće uvoditi. Sada vam stvarno hvala, izvinjam se. Hvala vama na pozivu.